Biljana Matić, koordinator Kancelarije za mlade grada Sremska Mitrovica. Prethodna godina nam je prošla vrlo radna i uspešna. Na samom početku nismo uopšte ni mogli ni da zamislimo u kom smeru će godina da ide, jer od januara meseca krenuli smo nekim našim redovnim aktivnostima, imali smo jednu obuku u Vrnjačkoj Banji za koordinatore. Posle toga smo potpisali ugovor, pošto smo bili partneri na projektu Agri poljoprivreda je spremna za inovacije, koji se zbog cele ove situacije posle toga stopirao, on je trenutno pauziran i ne znamo šta će u narednom periodu biti sa njim. I sve nekako teklo normalno do 16. marta kada je proglašeno vanredno stanje na teritoriji cele Srbije i tada smo mi kancelariju pretvorili u call center gde smo puno 53 dana radili 24 kroz 7 kako bismo pomogli našim najstarijim sugrađanima. Kaži mi, kako su volonteri reagovali na celu vanrednu situaciju, na koronu? Pošto mi uglavnom komuniciramo putem naših grupa koje imamo na društvenim mrežama, kada sam se oglasila i zakazala hitan sastanak, u kratkom roku njih 25 je bilo u kancelariji, gde smo im ispričali čitav zamisao kako bi izgledao taj call center i oni su se svi rado odazvali pozivu. Ono što moram da naglasim jeste da niko od njih za ta 53 dana nije odustao ni u jednom trenutku, da su se maksimalno dali da što više pomognemo našim starijim sugrađanima. Bilo je preko 4.000 poziva, od toga 2.000 izlazaka za teren, tako da je bilo vrlo radno i organizovano i imali smo jako veliku podršku grada. Kako izgledao njihov izlazak na teren, šta su oni radili, kako su pomagali starijima? Kad je u pitanju call center i rad volontera, postojale su dve grupe. Prva grupa je bila volontera koji su bili samo u call centru, to su bili volonteri Kancelarije za mlade. Oni su primali pozive, imali bazu podataka gde su se unosili, pravili naloge za teren i pripremali volontere koji će da izađu na teren. Druga grupa volontera su bili ljudi od 20 do 40 godina koji su išli na teren. Šta je vama i volonterima, šta je najteže padalo u ovoj godini? Da li imate neku situaciju koja je bila dosta tužna? Jest, najviše su nam padale teško kada ljudi zovu kada imaju neki smrtni slučaj, to su strašne stvari i to nas nekako uvek i rastuži, tako da nekako vrlo imamo tu empatiju, saosećali smo se s tim. Teška zatvori sve pro... Koja su najčešća pitanja koja su postavili ljudi u call centru? Pa uglavnom su to bile neke informacije u smislu nekih važnih brojeva telefona. Onda pored toga bila su neka zanimljiva pitanja u smislu koliko je zaraženo ljudi u našem gradu i da li možemo da im kažemo koja su to imena kako bi oni mogli da se zaštite od tih ljudi, što mi naravno nemamo to pravo, a sa druge strane mi se time uopšte nismo bavili. Mi smo se samo bavili da pomognemo što više našim sugrađanima, u smislu da što pre naše ekipe izađu na teren, da im se donesu potrebne namirnice i to je to. I onda kad i ovako privatno pričaš sa nekim ljudima, prosto ne možeš da im objasniš da smo se mi bavili samo svojim poslom i ništa više. Da ste možda imali neku smešnu situaciju, neku lošu situaciju gde je neko bio vulgaran prema vama, to jest u call centru ili... Bilo je, mislim, iskreno, bilo je svakakvih situacija, mi pamtimo lepe situacije. Bilo je tih nekih anegdota sa bakama koje su zvale, ne znam, jedna je čula da volonteri pomažu starijim ljudima, pa ako možemo da joj damo jednog volontera, a druga je zvala da joj pošaljemo dva volontera da joj usisaju stan, pošto ona ima 73 godine. Onda nas je jedan deka zvao da odemo do Ležimira i nahranimo njegove koze, pošto on ne sme da izlazi. Onda drugi deka je zvao da kaže da mu komšija krade antifriz iz traktora. Bilo je takvih i jedan isto stariji gospodin nas je zvao da odemo do Lidla taj dan, pošto je hitno, jer su viršle još samo danas na akciji. Osvane u tvojim tužnim.
23. marta smo imali najveći broj poziva, to je bilo 302 poziva. Mi imamo na našu nalogu tri rubrike. Prva rubrika je pitanja koja se rješavaju usmeno, u smislu kada neko zove za neki važan telefonski broj. Druga rubrika je bila za čekanje, u smislu ako su neka pitanja gdje ne možemo trenutno da im odgovorimo. A treća je bila terenska intervencija, u smislu da se izađe na teren, donesu se lekovi, hrana, već šta je toj osobi potrebno. I za koju su, da li kažem, rubriku najviše zvali? Za terensku. Uglavnom za terensku, znači da se izađe u nabavku, ali često je bilo i tih nekih pitanja. Onog trenutka kada su se prodavnice otvorile za penzionere, nekako je i broj poziva opao zato što su oni mogli samostalno da izađu jednom nedeljno i da kupe ono što je njima potrebno. Nežni dlan, i dok noć u kojoj nema zvezda sanuje u samoći sa svih strana strah te obuzme. Kako vam je sada u ovoj godini i koji su vam planovi za 2021? Pa zbog cijele ove trenutne situacije u kojoj se nalazimo, uglavnom sve naše aktivnosti obavljamo putem Zoom platforme i trenutno je aktivna Zoom košnica gdje se mladi druže, prvenstveno iz Sremske Mitrovice, Čačka i Užica. Mogu vam reći da to što nam fali jeste svakako druženje i da se nadamo u nekom narednom periodu da će se to i dogoditi. Da li imate novih volontera? Da, imamo dva nova volontera koje su se pre neki dan priključili košnici, jer cilj kada sve ovo prođe jeste da se međusobno upoznamo i da se družimo, da putujemo i do Čačka i Užica i da oni dođu do Mitrovice, tako da se nadamo da će se to u nekom narednom periodu desiti. Da li ima neko volontera koji je odustao možda? Nemamo, ali imamo volontere koji su otišli u Novi Sad zbog studiranja jer su pisali fakultete. Ja sam Jelena Vuković, imam 17 godina i volonter sam Kancelarije za mlade od 2019. godine. Kaži mi, zašto si počela da volontiraš? Čula sam od druga da volontira i njegove neke aktivnosti koje je do sad imao i mene to zanimalo. Htjela sam da probam nešto novo i došla sam u Kancelariju i otad sam volonter i nisam odustala od toga. Kaži mi, kako su tvoji prijatelji, tvoji rođaci, roditelji, kako su oni reagovali na to kada si počela da volontiraš? Pa, složili su se tim da budem volonter i nikakvih problema nisu imali sa tim. Podržali su me, naravno, u mojoj odluci. Kaži mi, šta ti je najlepša stvar kod volontiranja? Pa, najlepša stvar kod volontiranja jeste to da se družimo, da upoznajemo neke nove ljude, da putujemo. Kaži mi, kako si ti lično reagovala na situaciju koronavirusa, kada je koronavirus stigao i kada je uvedeno vanredno stanje? Pa kada je uvedeno vanredno stanje, Biljana nas je obavestila da će se otvoriti call centar. Ja sam naravno pitala svoje roditelje za njihovo mišljenje da li bi mogla ja da učestvujem u tome, ali oni nisu bili saglasni sa tim zbog cijele situacije, jer nisu mislili da je to pametno toliko. I jednostavno nisam mogla da učestvujem u tome i to mi je veoma krivo. I zbog toga mi je veoma krivo. Kaži mi, da li podržavaš sada, posle to skoro godinu dana, da li podržavaš to što ti roditelji nisu dozvolili da dođeš u call centar da volontiraš ili ipak ne? Pa mislim da je to bila ispravna stvar koju su radili, jer možda su me zaštitili, možda bi dobila koronu ili nešto, a Da li misliš da su se oni plašili? Pa mislim da u toj situaciji jesu, jer nisu znali šta nas čeka i kakva će biti cijela situacija. I mislim da I kada si se vratila na volontiranje? Volontiranje je odmah krenulo u junu kad su krenula sportske igre mladih. Čim se
završio call centar i to je bila prva aktivnost koju sam imala posle call centra. Da li si se tada više aktivirala od svojih drugih kolega volontera zato što nisi bila tu u call centru ili je sve bilo isto? Pa imala sam dosta aktivnosti posle call centra, zbog čega sam dobila i, da kažem, i neki vid nagrade, sam išla s njima u Sokobanju na Kompas mladih preduzetnika 2020. Tako da je to bila neka nagrada za moje volontiranje. Kaži ti, da li imaš neku poruku za tvoje vršnjake, da li bi trebali da dođu da volontiraju i neki tvoj komentar na sve to? Pa naravno pozivam sve moje vršnjake da se pridruže kancelariji, jer kao što sam rekla već, upoznaće nove ljude, družiće se, putovaće i lepo će se provoditi. Kada jedna gruba reč ko vrata teška zatvori, sve prolaze. Kada dan ko kamen tvrd sruši se sa neba na tvoj nežni dlan. I dok noć u kojoj nema zvezda caruje u samoći sa svih strana strah te obuzme. Kada tuno jutro osvane u tvojim tužnim mislima, kada kiše jesenje zamagle ti pogled ispred prozora, jedna ruka traži te i želi da ti da vodi nežnosti za bar. Jedna ruka traži te i želi te.